Presne, kde bych chcel, da sa zahvalím direktoru bolnice, kde kaže, da mi je zaista veliko zadovoljstvo da Pirotska bolnica se uključuje u porodicu mreže HISPA centara. Udruženje centara za hipertenziju, prevenciju infarkta i šloga ili skraćeno HISPA, zašto HISPA? Zato što je to Hypertension Infarction Stroke Prevention Association na engleskom, jeste jedno novo udruženje koje je za veoma kratko vreme eto, u svoju porodicu primilo već 20 centara. Razlog takvom velikom broju centara za veoma kratko vreme je upravo ona osnovna ideja koju HISPA nosi. A to je da želimo da sprečimo infarkt i šlog ili eventualno odložimo i da praktično ne samo u zemlji Srbiji, jer je HISPA međuvremeno postala ne samo nacionalno, već internacionalno udruženje, mi smo regionalno udruženje lekara i medicinskih tehničara koje trenutno obuhvata tri zemlje, to su Bosna i Hercegovina, Crna Gora i Srbija, a očekujemo da u sledećih nekoliko meseci još veći broj zemalja bude uključen u ovaj naš, ja ne bih rekao projekat, ja bih rekao jedan specifičan koncept lečenja. Šta je to ono što HISPA centar donosi građanima Pirota i okoline, a to je mogućnost da na jednom mestu u Centru za hipertenziju i prevenciju infarkta i šloga nađu rješenje svojih problema. Koji su to pacijenti koji se leču u ovom centru? To su pacijenti sa povišenim kardiovaskularnim rizikom, odnosno pacijenti koji imaju visoku verovatnoću da dožive infarkt i šlog. Ovi komplikovani teški bolesnici u koje spadaju svi bolesnici sa dijabetesom, bolesnici sa metaboličkim sindromom, veliki broj bolesnika koji ima puno faktora rizika kao što su pušenje, gojaznost, hiperlipidemija i hipertenzija koju smo naveli, zahtevaju dve stvari. Zahtevaju kvalitetne, edukovane i motivisane lekare koji ih leče, koji ih prate i naravno zahtevaju mesto gde oni mogu da dolaze na česte kontrole i naravno veoma je važan i sam njihov odziv i njihova reakcija u smislu slušanja saveta lekara, uzimanje redovno terapije i upravo su ovi centri se pokazali kao jako dobra stvar te je saradnja između lekara i pacijenata podignuta na najviši nivo. Koja je to razlika lečenja u HISPA centru odnosno na druge centre? Mi pružamo njima jednu takozvanu personalizovanu, individualizovanu terapiju. Znači, kao kad krojač šije odelo, tako i lekar u HISPA centru šije lečenje, lekove i koncept lečenja koji uključuje ne samo lekove, već i nefarmakološku terapiju kao što je fizička aktivnost, ishrana, antistres terapija koja je strogo prilagođena toj osobi. Na taj način stvara se jedna specifična interakcija između lekara i pacijenta koja dugo traje i na taj način možemo da lepo kontrolišemo i bolest, a moram reći da svojim centrima vrlo često leče zdravi ljudi, da ostanu zdravi, zato je i moto HISPA udruženja i HISPA centara da očuvamo zdravlje i da odložimo bolest.